Sve je veća potražnja za zanatskim uslugama, ali sa druge strane sve je manje mladih kojima bi neki od zanata bio profesionalno opredeljenje i pored odličnih zarada i mogućnosti da budu samostalni preduzetnici. Mladi zaobilaze zanatske poslove, pa je sve manje keramičara, mehaničara, obućara, a u Čačku za koju godinu izgleda neće biti ni dovoljno frizera. Posla ima ko hoće da radi, stara izreka. Frizerski zanat jedan je od najprofitabilnijih, ali mladi se ipak ne odlučuju da krenu tim putem. U frizerskim salonima ima i previše posla, samo što je sve manje radnika koji bi hteli da rade, a velika je zarada, mislim, mi frizeri dobro zarađujemo. Vera već godinu dana aktivno traži radnika koji bi u startu imao platu na kojoj bi mu mnogi pozavideli, ali zainteresovanih za ovaj posao skoro da nije bilo. Ja sam u zadnjih 5 godina imala samo jednu devojku koja je završila zanat i ostala je kod mene da radi i više se niko nije javljao, ni prosto da li se stide zanata ili žele nešto više, to već ne znam. A zašto je to tako, najbolje objašnjava mlada Anđela koja je uporedo sa srednjom školom učila i frizerski zanat. Niko ne želi da radi i jednostavno svi žele da dobiju od svojih roditelja novac i niko ne želi da se potrudi da svojim znanjem da nešto zaradi. Iskreno da je ovaj zanat mnogo lep i da treba svako da krene i da jednostavno treba da proba ili nije ništa teško, samo ako hoće. Iako je tek prešla punoletstvo, Anđela je, kako kaže, svoj čovek i osposobljena znanjem i umećem koje će joj koristiti gde god da je život odvede. Ja sa svojih 19 godina sada trenutno iskreno imam dobru platu i stvarno sam zadovoljna sa svojom platom za razliku od mojih vršnjaka koji iskreno ništa ni ne rade. Dakle, meni se plata od 60 do 90 hiljada, tako? Tako je. I uredno prijavljena. Tako je. I mogu da naučim zanat i da otvorim svoju radnju. Upravo tako. Piše me tamo, evo pomažem. Znači, učim zanat, nisam baš mlada, ali svaki zanat je zlata vreda. Tako je. Televiziju, Ukita Lazović, Lazata. Thank you.